koji slavu uzdigne iznad sebe, bit će u njenoj senci. A sada je došao čas da vrhovnik u celoj svoj slavi bude uzdignut i da svi nestanu u njegovoj senci. Ja, sve sam izneverio. Umjesto da se borim protiv vrhovnika, ja radim za njega. I to radim na njegovom ultimativnom oružju da zavlada univerzumom. Ja mu pravim matični tojaš. Pero, znam da voliš da igraš osmobitne igre, a s obzirom da ništa drugo ne znaš da radiš, to će biti tvoj put ka iskupljenju. Ako uspeš da pređeš ovu igru, pustit ću te na slobodu. Ali ako ne uspeš, bojim se da ću morati da te formatiram. A zašto bi ja sad tebi verovao? Ni ne znam ko si. O, kako neučtivo od mene. Znamo se toliko dugo, nisam se ni predstavio. Ja sam Vitko, jedan od vrhovnih službenika vrhovnog kontrolnog programa. Moje ovlašćenja se tebe ne tiču, dovoljno je da znaš da je moja naredba da te eliminišem. Ali ja imam druge namere. Ja sam jedini koji može da ti pomogne u ovom trenutku. Vidiš, Pero, imaš prost zadatak pred sobom. Pređi tu igru i pustit ću te na slobodu. Ako ne uspeš, ceo svoj bedni ostatak postojanja provešćeš u bed sektoru. To nema nikakvog smisla. Što ste me zarobili, ako sve što treba da uradim jeste da pređem jednu igru i ponovo da me pustite? Vidiš, nisi ti nama glavni fokus. Nama treba onaj štreber, ti si više neka nuspojava nesrećnih okolnosti, nisi nam velika pretnja, ali i dalje smetaš vrhovniku. A što se tiče tvoje slobode, i ona ima cenu. Da, treba da pređem u stranu igru. Znam, nisam debil. Ne, to je samo uslov. Pre nego što te pustimo, obrisat ćemo sve iz tvoje glave, što može biti potencijalno štetno po nas. A kako to misliš da uradiš? Ne brini se ti ništa za to. Nisi ti ni prvi ni poslednji Pera koji prolazi kroz taj proces. Ja da sam na tvom mestu, ja bih probao da dobijem svoju slobodu. Kako ja ovdje sad bilo šta da pročitam? Zbog ovakvih stvari mi smo izmišljali imena za ovakve igre, jer kako ja ovdje bilo šta da pročitam kada je sve na kineskom? U stvari, ja se izvinjavam, ovo nije kinesko pismo, već je japansko, ali kako sam ja to mogao da znam kad je ta roba stizala kao kineska roba? Originalno, sve ove igre su nastale u Japanu i ovo što vidite su japanska slova, što ima smisla. Znate, to nije pravilo nikakvu razliku, jer ja svakako nisam znao ni engleski ni japanski kad sam bio mali. Mada, iako je naslov na japanskom, zašto onda piše da pritisnem start dugme na engleskom? Zar ovo nije čudno? Zamislite da su se igre tada pravile kod nas i da imate veliki natpis ćirilicom, recimo, šta ja znam, Dušanove avanture, a ispoda piše press start button. Pravo ime ove igre je Takashi Meini no Boken Ima, ili kako god da se ovo čita, zaista ne znam japanski. Ali zato imamo prevod na engleski i na engleskom se ova igra zove Adventure Island. A mi smo to zvali Bebice, pošto, samo ga pogledajte, ima ogromnu glavu, malo telo, nosi zelene pelene i ima kačket. Pre nego što počnemo sa Bebicama, htio bih da kažem, kao i sve dobre igre ovog vremena, i ova igra je morala da ima svoje hakove koji su, inače, presmešni. Pa, hajde prvo njih da pogledamo. Da počnemo sa Adventure Mario, što uopšte nije Mario, nego Luigi, ali nema veze. A druga igra koju ovdje imam je Sonic. Da, Sonic. Obe igre su samo reskin i ništa drugo. Drugim rečima, samo su promenili grafiku.
Da, ovo je pravi prvoklasni hak. Nego, da se vratimo na bebice. Kao što sam već rekao, vi ste ovaj mali preistorijski čikica sa kačketom na glavi i vaša misija je da spasite svoju devojku. Čoveče, ova priča je toliko originalna da mislim da ništa originalnije u životu nisam čuo. Igra je vrlo jednostavna. Prelazite stazu, izbegavate prepreke i na kraju svakog sveta borite se protiv šefa. I tako u krug. Standardne stvari. Igra je prilično simpatična i lepo izgleda. I iskreno da vam kažem, ova igra mi je bila draga i budi staru nostalgiju. Ali ja nikad nisam uspio da je pređem. Najveći problem je u tome što imate samo 3 života i nemate načina da nastavite dalje sa tom igrom. To je prilično usrano, ali ipak postoji lek za to. Jedna od stvari koje sam kasnije saznao je to da Hudson Soft, firma koja je pravila između ostalog i ovu igru, je ubacila način da otključate beskonačno života. Ako nađete na kraju prve staze sakrivenu pčelu i kad izgubite sve živote, možete da nastavite tu gde ste stali tako što ćete držite desno i pritisnete start. Sad bi se možda neko pitao, kako ja to nisam znao kad je to pisalo uputstvo za upotrebu? U kojem uputstvu? Sad znamo da imamo beskonačno života, pa nema razloga da ne pređemo ovu igru. Igru počinjete bez oružja, a kontrole su veoma slične Super Mariju, ali za razliku od njega ne možete da skačete na neprijatelje. Ovo gore nije energija, već je vreme i ako istekne, umirete iste sekunde. Ali možete popunjavati to vreme tako što ćete skupljati ove voćkice. Usput ćete vidjeti i jaja i u njima možete da pokupite sekire koje možete da bacate, mleko koje vam popunjava vreme skroz do kraja, cvet koji vam duplira vrednost svake voćke, dobra vila koja vas čini neuništivim neko vreme, patliđan koji vam skida vreme i skateboard koji vas čini brzim i neprijatelji ne mogu da vas ubiju s jednim udarcem. Ali isto tako ne možete da stanete, što može vrlo lako da vas jebe. Pored toga, možete naići na skrivena jaja iz kojih možete dobiti nadogradnje na oružje u vidu plamenja, crveno mleko što je isto kao i obično mleko, ključ koji otključava bonus nivo, prsten koji daje 2000 poena, dodatni život, ali ja ovo nikad nisam uspio da nađem, i logo Hudson Softa koji vam otključava beskonačno života. Pored toga, možete da nađete ovaj ćup koji je nekad na vidnom mestu, a nekad na skrivenom i duplira vam poena na kraju staze i joystick koji vam daje 1000 poena, ali ovo se pojavljuje pod uslovom da ubijete rakuna sa leđa koji vam dolazi sa leđa. A otkud rakuni tu? A da, neprijatelji. Što se njih tiče, imamo hordu, vrana, kobri, žaba, hobotnica, svinja sa Bruce halterima, sardina, slepih jebenih miševa, rakuna, paukova i puževa. Da, puževi su neprijatelji u ovoj igri. Što se tiče staza, imate 8 svetova i u svakom svetu imate 4 staze. Umesto da je svaki svet drugačiji, svi isto izgledaju. Svi imaju šumu, obalu, pećinu koja se posle pretvara u neku tamnicu i mračnu šumu, što isto izgleda kao šuma, samo što je mračna. Generalno, dizajn nije loš, ali ove tamnice su ubedljivo najružnije staze ikad i nekako ih ima najviše u ovoj igri iz nekog meni nepoznatog razloga. S obzirom da se sve staze ponavljaju, vrlo brzo dosade i ne mislim da su vizualno slične ili tako nešto, već u potpunosti isto izgledaju. Imaju iste platforme, iste provalije, iste prepreke, samo što dodaju nove neprijatelje. Prvi svet nije uopšte težak, on se sastoji iz šume, obale, tamnice i zadnja staza svakog sveta je uvek mračna šuma. Kad dođete do kraja sveta, imate šefa koji je relativno lak i isti je u svakom svetu. Samo kad ga ubijete, glava nosoroga se pretvori u glavu neke vrane koje vas čeka na kraju sledećeg sveta. Drugi svet je i dalje prilično lagan. Nešto malo teži od prethodnog, ali ništa spektakularno posebno. On se sastoji od obale 2 tamnice, s tim da na 3. stazi polako počinje da se zakuvava. Ova staza je pretkazanje koliko je igra zapravo sadistička. Pred kraj staze imate ove platforme po kojima trebate da skačete i na ovom delu imate dole 2 žabe. Dobro, sad ću da skočim dole i... Šta? Jeste li vi videli ovo? Hajde da pogledamo ovo opet. Skočio sam dole, bacio sam sekiru koja je išla direktno na žabu, udarila je i ništa se nije desilo. Koji kurac? I sad moram opet taj deo da igram, bez oružje, jer nemam gde da ga pokupim na ovom delu. U kurac!
A na 4. stazi ovog sveta bolje da naučite da preskačete ove paukove, jer nećete dobiti oružje sve dok ne izađete iz šume. Nakon malo vežbe uspeo sam da dođem i do vrane, koja se pretvara u kiklopa kad je ubijete. Nikad više. Šta? 3. svet opet počinjete sa tamnicom, koja ima ustrane platforme, koje su šupački napravljene. Taman kad mislite da možete da ih preskočite, one se izmaknu. Za sledeću stazu možemo da kažemo da je drugačije od ostalih. Više je kao neko brdo, ali u osnovi isto izgleda kao šuma, samo bez šume. Nakon toga imamo još jednu obalu koja vas bukvalno tera da usavršite preskakanje prepreka, jer opet nemate oružje na početku ove staze. I naravno, na kraju sveta još jedna mračna šuma koja jebe kevu. Pazite samo da ne pokupite patliđan, pošto će vas prilično sjebati. Ali uz malo muke dolazimo do kiklopa kojeg kad ubijete pretvara se u... rovca? 4. svet počinje sa još jednom šumom, koja nije toliko teška, ali plašim se da je ovo samo zatišće pred buru. Na 2. stazi konačno imamo drugačiji scenario, koji izgleda kao kurac. Skoro je gadna kao tamnica. Sve je sivo i beživotno. Kad smo već kod beživotnog, vrlo brzo ćete skontati koliko je vreme veliki problem na ovoj stazi. Voćki jedva i da ima, a kamenje je postavljeno na sve strane za koje, ako slučajno zapnete, skida vam vreme. Pogledajte ovo, prilično dobro stojim sa vremenom, ali našao sam jaje i... ups! Sad je sekira u kamenu. Zapeo sam za kamen, ali nema veze. Idem dalje i direktno skačem na kamen. Ok, sad ću da probam... U kurac! Opet sam zapeo. Ako zapnem još jednom na kamen, mrtav sam. Pa to je sjajno. Sljedeća staza je još jedna tamnica, ali za razliku od prethodnih, ova je puna leda. I znate šta to znači? Da, dobro znate. Klizat ćete se na sve strane. Jedna od najgorih grešaka koju ovdje možete da uradite je da stanete. Sad nema šanse da se zaletim dovoljno da preskočim jer šlajfujem na ledu. Divno, ne samo što sam upao dole, već ova ledenica ide za mnom da bi prosvira lobanju. Nakon tog dela ne letite na ovaj. Kako da izbegnem tu jebenu ledenicu? Ne smem da skočim, ne smem da stanem, ne smem ništa! Evo još jedan primer zašto ne smete da stanete. Sad što trebam da uradim jeste da se malo vratim, da uhvatim zalet i... U kurac! Ovaj deo možete samo ovako da pređete, uz puno lude sreće. Ako je neko slučajno od vas pomislio da na ovoj stazi fali polarni gremlin, možete da se godite u kurac. Drago mi je što je sad na godišnjem. I onda kada pomislite da ste prešli najgori deo, evo opet iste prepreke. Šta? Ne! Šta? Ne! O, Pero, izgleda da nemaš sreće. Što je ta, baš ti je lepo išlo. Misliš da će me ovako nešto zaustaviti? Nema šanse! Ima ovu igru da igram od početka! I ti me nećeš zaustaviti u tome! Ćevač ti mater! 6,5 sati kasnije. I evo me, opet sam stigao na ovu stazu od malo pre. I naučio sam celu stazu napamet kad koje dugme treba pritisnuti. Ali zadnja četvrtina ove staze je teža i od nosorovog belog bubrega. Nakon što uspete da pređete sulude prepreke, preskačete ove provalije, pa nailazite na ove lobanje, zatim opet preskačete još provalija sa paukovima koje je nemoguće preskočiti bez lude sreće. I nakon svega toga imamo još platformi koji se pokreću i onda je kraj. Što? Kraj jebene staze! I posle skoro pola sata i 28 izgubljenih života, konačno sam uspio da pređem ovu igru. Uopšte ne računajući svo ono vreme koje sam izgubio, samo da bi ponovo došao ovde jer se igra jebeno zapucala. Ali, tek sam na pola igre. Tek sam na pola jebene igre. Ali ti igraš kako bi ostvario pravo na svoju slobodu. Hvala ti što me podsjećaš. Ajde sad se tene u 3 kurca. Mrš! Počeo sam da ludim od ove igre i počeo sam da umirem na jebenim puževima. Koliko neko mora da bude smotan da ga jebeni puž ubije? Ali ne mogu sad da odustanem. Sad se borim protiv ovog rovca koji se pretvara u vojvođanskog pantera. A 5. svet.
5. svet počinje sa obalom koja je prilično teška staza. I još 2 tamnice zaredom. Momci, zar ne mislite da ste preterali sa tim tamnicama? Ovo je već 7. u igri, a ja jebeno mrzim tamnice. Pogotovo ovaj deo, gde ove kobre jedva čekaju da pokupim sekiru i čim je pokupim osuju paljbu po meni. Ili ovde, gde pokušavam da ubijem ovu žabu i slučajno otkrijem ovaj patliđan koji me ubije na kraju. Ja jebeno mrzim ove tamnice. Muka mi je da ih gledam. I sve su na isti fazon. Već sam naučio refleksivno da ih prelazim, a onda ubace neku vranu ili nekog jebenog slepog miša da vas skroz pojebu. Ovo sam već igrao, dajte mi nešto drugo. O ne, još jedna mračna šuma. I ovo sam igrao. Ovo je isti kurac kao prethodna mračna šuma, samo što su dodali još neprijatelja, kao na primjer ovu žabu što vas vija. Ovo je isto, sve je isto. Daj mi nešto drugo. I sad se borim protiv ovog vojvođanskog pantera koji se na kraju pretvara u morža. 6. svet počinje sa obalom i odmah prva stvar koju dobijete je jebeni patliđan. Pa divno, jebeno prelepo. Pogledajte ovaj sadizam na steroidima. Šta je ovo? Samo su uzeli prethodnu stazu i ubacili su pun kurac hobotnica. Pa jeste li vi realni? I koji je meni kurac? Jesam li ja normalan? Zašto ja ovo koji pičku materinu igram? I nakon pun kurac izgubljenih života, 38 da budem precizan, sam uspeo da pređem ovu stazu. I, znate koja je sledeća staza? Pogađajte. Jebena tamnica! Ova tamnica može da sisa muda australijskog jastreba. Toliko sam tamnica prešao do sada da je ovo postao mačji kašalj za mene. Svaki kamen tvoj znam, ništa me više ne može iznenaditi. Ti? Isteklo je vreme. Pa da, mislim kako je smešno. Na samo 2 koraka preko što pređem cijelu igru. Nakon tog užasa imamo još jednu planinsku stazu koja je ružna kao keva onoga što je smislio celu ovu igru i teška je kao muda teleća. A nakon toga još jedna mračna šuma gde su se paukovi nakotili kao pacovi. Svaka staza je sve gora i gora i sve više i više gubim razum. Nakon što uspete da ubijete morža, on se pretvara u jebenu kokoš. U kokoš! I 7. svet počinje sa još jednom tamnicom. I to ledenom. O ne, gotovo je. Sve je gotovo. Tu više nema svetla na kraju tunela. Samo tama. Sva nada je izgubljena. Ljudski rod je samo jedna pogrešna biološka mutacija na ovom svetu. I Bog nas je napustio. Ostali smo sami. Nema nam pomoći. Pojao nas je mrak. Večiti mrak. I Sonicova loša kopija ove igre. Uzalud se molimo, Barbika se neće vratiti. I Aladinova čarobna lampa je ostala pusta, bez želja, u ovoj noći. Ej, vidi, prešao sam stazu. Sljedeća staza je na obali i iznenađujuće je laka staza ovako kasno u igri. Znate, malo da se odmorite od svog onog užasa što smo do sad prešli. A i tu bi mi mogli da napravimo mali predah, pošto mislim da smo vidjeli dovoljno igre da bi mogao da je nagradim. Prva nagrada. Sredstvo za mučenje. Ova igra je možda najbrutalnija igra koju sam ikada igrao. Brutalnije je i od Batmana i Prince of Persije zajedno. Druga nagrada. Sve izgleda isto. Ima svega par različitih dizajna staze, gde eventualno samo boju promene i svaka staza je sve bolesnija i bolesnija. I treća nagrada. Nostalgija me je prevarila. Ova igra je naizgled nevina i bila mi je draga kad sam bio mali. Naravno, tad nisam znao za beskonačnost života i nikad nisam mogao da vidim horor koji skriva u sebi. A sada proklinjem dan kad sam prvi put upalio ovu igru. A sad, konačno da završimo s ovom igrom.
Sljedeća staza je još jedna tamnica. I to najgora do sad. O Bože, ova igra će me poslati u grob. Mogu provesti sate i sate pričajući šta sve ne valja sa ovom stazom. Ali, da li uopšte vredi to raditi? I odgovor je ne. I posle sat i po vremena i 106 izgubljenih života. Da, dobro ste me čuli, 106 izgubljenih života sam uspeo da pređem ovu stazu. Samo razmislite vi o toj cifri. Trebalo mi je preko 100 života za jednu stazu. A oni su dizajnirali igru da pređeš u samo 3 života. Jebeni retardi. Kogod uspe da pređe celu igru u samo 3 života, ja ću lično da mu popušim kurac. Nemojte to previše bukvalno shvatite. Ja i dalje igram ovu igru. I ako ste mislili da je ova staza nešto lakša, gadno ste se prevarili. Ova šuma ima više paukova nego drveća i tako su postavljeni da jedva možete da ih preskočite. Ovo ovde je nemoguće. Prvi par paukova možete da preskočite, kroz drugi par možete da skočite i treći par isto možete da preskočite. I šta sad? Ova dva pauka su dovoljno visoko da ih ne možete preskočiti, ne možete proći ispod njih i ne možete da skočite kroz njih. Šta ja tu treba da radim, koji kurac? Šta da radim? Šta da radim? Poludeću! Crvena uspuna, iznenadni napad u sektoru 4-1-2. Sve jedinice na svoje borbene položaje. Ovo nije vežba. Dođevola, sad su naš Milan zapadnu. Ko da se napao? Pobunjenici znaju da je Pera tu i sad hoće da ga spasu. Mene? Ne budalo, ne tebe, onog štrebera. Samo ti nastavi da igraš tu igru, pa ćemo se posle pozabaviti brisanjem informacije iz tvoje pametne glave. Brzo, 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 brzo. Pero, pogledaj, otvorena su vrata samo za tebe, sad je prilika da pobegneš. Idi, ne okreći se sine, jer daleko je sunce. Idi. Kurac. Pero, ne slušaj ti tog đavola, ne slušaj ga, on će samo u greh da te vodi, nego beži, beži u kurac dok ti još mozak nisu isprali, beži, idi sine, ide, ne okreći se. Otkad ja i ti treba da se slažemo.
Nikad više. Jebem ti.